Plastične kese jesu neprijatelj čovekove okoline. Dug vremenski period razgradnje, zagađivanje i dodatno smeće na ulicama predstavljaju noćnu moru svakog od nas. Upravo iz tih razloga uvele su se biorazgradive kese koje se naplaćuju. Da li je potrebno izdvojiti 2 dinara u svakom marketu i šta potrošači misle o dodatnom trošku? Nisam, još kaže da ove, još do sad se ne plaća. A šta mislite o naplati kesa generalno? Pa pozitivna stvar. Uništišenost kesa. Ovo nije bitno koliko kesa košta, ali što ljudi nemaju svest koliko su i zagađuju u prirodu. Znam da se negde plaća, ne mislim ništa, nego ove plastične kese, to je stvarno katastrofa. Mislim da to nije, ne bi bilo u redu da naplaćaju kese za tih 2 dinara. Navike se teško menjaju. Potrošači su skeptični prema svakoj promjeni. Svaka nova cena je udar na njihov džep. Iako naplata kese predstavlja jednu zdravu politiku, bitnu za budućnost čovečanstva, koja se primenjuje u većini država. Ovo kod nas je mali prvi početak. Da se od nekih 300 kesa po glavi stanovnika Srbije svede na nekih 90, a inače je to u Nemačkoj, ajde uzmemo nju, nekih 60. Znači, ambicija velika do neba. Iskustva trgovaca pokazuju da ekološko osvešćivanje kupaca je najjednostavnije kada svi počnu sa naplatom plastičnih kesa. Ali svakako da potrošači imaju izbor i sada. Ukoliko neće da izdvoje iz novčanika 2 dinara, uvek je tu ceger ili torba koju mogu od kuće da ponesu.